Jel ti imaš neku ideju? Ima. Koju? Putujemo u kafanu. Potpuno genijalna ideja. Ko bi se samo toga setio? Kolike su ti uši? Crni Dušane, dete, pa šta je to s tobom? Ma kako dete, on je idiot jedan. A ti si govorila da sam ja budala, ja? Jesi budala si. Marš. Dobar dan, čika Jovane. Zdravo, sunce moje. Kako je tata? Isto kao i vi, ako ne i gore. Ma fidjaj kotica, moj beđa korul tam. Za dlaku. Praznična trilogija. Subotom u 20 uveče na RTV 1.